Večeras počinje ono što su svi čekali, Eurovizija. Tokom prve polufinalne večeri će na bini u Torinu zapevati predstavnici 17 zemalja. Predstavnici 17 zemalja daće sve od sebe da prođu u veliko finale, logično, koje nas očekuje u subotu. A večeras ćemo imati priliku da gledamo predstavnike Albanije, Letonije, Litvanije, Švajcarske, Slovenije, Ukrajine, Bugarske, Holandije, Moldavije, Portugala, Hrvatske, Danske, Austrije, Islanda, Grčke, Norveške i Jermenije. U prvom polufinalu glasat će žiri i publika iz 17 zemalja učesnica, te Francuske i Italije, koje kao deo prošlogodišnjih top 5 imaju direktan plasman u finalu, prenosi Nova S. Na sinoć završenoj generalnoj probi glasao je stručni žiri koji se sastoji od po 5 muzičkih stručnjaka iz svake od zemalja, a naša predstavnica Ana Đurić-Konstrakta nastupit će tokom druge polufinalne večeri koja će se održati u četvrtak. Svi ju prognoziraju pa čak i pobedu, a ako ne pobedu onda sigurno da se plasira u top 5 ili top 10, ne verujemo da će biti ispod toga, ali eto, sve je moguće. Ona se preterano ne opterećuje, ali recimo video njene probe na Euroviziji ima oko 400 i nešto hiljada pregleda, što je dobar znak zato što je to proba, a samo par drugih zemalja ima taj sličan broj pregleda kao Konstrakta, pa se tako i zna ko će biti negde top 5, top 10. Recite mi, da li ćete vi ispratiti večeras ili ćete gledati sutra kad bude Konstrakta ili ćete se odlučiti da gledate finale, pošto zaista polufinale nekad zna da bude malo podosadno. Pišite mi u komentarima i subscribe-ajte se na Trending.